U velikom finalu projekta promocija olimpijskih vrednosti, poštovanje, prijateljstvo i izuzetnost koji realizuju Olimpijski komitet Srbije i Ministarstvo prosvete, održanom u osnovnoj školi 14. oktobar u Beogradu, drugo mesto sa 80 bodova osvojila je osnovna škola Vuk Karadžić iz Kladova. Na završnoj priredbi učestvovalo je 5 najboljih škola po izboru stručne komisije, a pobedu je odnela osnovna škola Josif Pančić iz Beograda sa 96 bodova. Takmičarski deo ocenjivan je kroz posebno pripremljen kviz, kreativne zadatke i fizičku aktivnost na poligonu. Poslednja disciplina je u stvari bila kreativan zadatak gde su morali da osmisle olimpijsku maskotu naše škole. Oni su se najbolje pokazali u kvizu znanja i u kreativnom zadatku gde su osmislili našu maskotu Soma Đerdapka i tu su dobili maksimum poena. Zaista su u svim disciplinama dali sve od sebe. Bilo je zahtevno, obzirom na to da smo mi i putovali do tamo, deca su bila zaista divna, organizacija je bila baš dobra, bilo je mnogo učesnika, bilo je mnogo navijača, oko 250 navijača je samo bilo u toj sali. U finalu svaki tim brojao je 12 članova, po 6 učenika 6. i 7. razreda, a osim učesnika svaka škola dobila je mogućnost dovođenja navijača. Takmičenje je trajalo 3 sata i bilo je veoma zahtevno. Ali uspeli smo to da prođemo zajedno sa celom ekipom, a navijači su bili zaista divni, oni su navijali za nas celo vreme. Da li je konkurencija bila teška? Pa dobro, svi smo radili fair play, igrali smo lepo, ali dosta je bilo zahtevno da se konkurišemo zajedno s njima. Jedno lepo iskustvo, rekao bih ja. Zaista mi se svidelo celo to takmičenje, kako je izgledalo, uopšte deca, kako smo zajedno se prošli kroz sve to i mislim da će zauvek pamtiti to. Posle uspešne realizacije pilot projekta u 2023. novi ciklus nastavljen je u ovoj godini u 64 osnovne škole u Srbiji, a više od 12.000 dece i 700 nastavnika učestvovalo je u ovom projektu. Cilj projekta je ostvarivanje olimpijskog ideala, izgradnje boljeg i humanijeg društva kroz sport pomoću nastavnog plana koji koristi sportsku pedagogiju. Zahvaljujući ovakvim projektima i ovakvim promocijama vrednosti, mi smo uspeli nekako da se ujedinimo. Kroz ovakve aktivnosti ujedinili smo učenike, ujedinili smo nastavnike, normalno i roditelje. I ovo je stvarno jedan veliki, veliki uspeh, pre svega kao timski rad, kao jedan tim. Sada smo zaista mnogo jači izašli iz svega ovoga i dobili smo snage i elana, svi, da nastavimo dalje. U velikom finalu učestvovalo je 5 škola. U veoma neizvesnom i uzbudljivom nadmetanju treće mesto kao i nagradu za fair play navijenje osvojila je osnovna škola Isidora Sekulić iz Šajkaša. Četvrto mesto pripalo je osnovnoj školi Sveti Sava iz Mladenovca, dok je peto mesto zauzela prva osnovna škola iz Valjeva. Sve učesnike finala projekta pozdravio je generalni sekretar Olimpijskog komiteta Srbije Đorđe Višacki, a učesnicima se obratio i Zoran Kasalović, državni sekretar u Ministarstvu prosvete.